svima i dobrodošli u moj novi video i na moj YouTube kanal. Za sve one koji su prvi put danas sa mnom, moje ime je Ana, ja sam profesionalni šminker, a za sve one koji su možda ko zna koji put sa mnom, drago mi je da ste opet tu i da vam se dopada i da su vam korisni moji videi. Pa danas, dragi moje, za vas imam jedan možda čak i najkorisniji video koji sam snimila do sada što se tiče ovako proizvoda i nekih preporuka. U pitanju je, kao što vidite po naslovu, preporuka mekovih proizvoda. S obzirom da sam ja profesionalni šminker i da sam probala dosta toga što se tiče šminke i da sam veliki, ali veliki obožavalac mekovih proizvoda, a opet znam da mekova šminka nije toliko dostupna svima, s obzirom da je malo veća cena i da su jedni od skupljih na tržištu, da tako kažem. Rešila sam da vam danas predstavim proizvode koji su zaista, ali zaista vredni novca i u koje zaista smatram da treba da uložite. Htela sam da ovaj video bude top 3 mekova proizvoda, pa sam onda proširila na top 5, jer nikako nisam mogla u top 3 da stavim sve proizvode. I na kraju sam došla do top 7, zato što ne mogu prosto neke proizvode da izostavim, a vi izaberite onda u zavisnosti od toga šta vam više treba i šta vam više koristi, šta više volite pre svega da koristite u šminkanju. Možda nešto od ovih proizvoda koje ću pokazati vi uopšte ne koristite, pa vam neće značiti, tako da sam ipak izabrala da to bude top 7, da bi prosto bilo većini korisno. Prvi i najbolji proizvod i nešto bez čega ne prođe apsolutno ni jedno jedino moje šminkanje, to je ova mekova paletica o kojoj trubim non stop. Više sam se popela svima na glavu koliko pričam o ovoj paleti. Dakle, ovo su kremasti korektori. Što su kremasti korektori? To su korektori koji imaju veliku, visoku pokrivnu moć i koji zaista fenomenalno prekrivaju sve. Možete prekriti pegice, bubuljice, dakle neka crvenila na koži, neku hiperpigmentaciju ili bilo šta što vam na vašem licu smeta, možete prekriti sa ovim korektorima. Takođe, podočnjaci se najbolje prekrivaju sa ovim korektorima. I još jedna funkcija, pošto recimo evo ja imam ovu paletu u nijansi medium, kad sam išla da kupim nije bila dostupna light, to je najsvetlija nijansa, vidite kako sam ja bela. I sve mi je jasno kad sam ja morala da je kupim, ja sam morala da je imam u tom momentu, jer ne mogu bez nje. To kako sam je otkrila, ova paleta je za mene otkriće mog života. I s tim u vezi hoću da kažem, recimo ove gore prve 4 nijanse ja uopšte ne mogu da koristim za prekrivanje svojih podočnjaka ili recimo bilo kakvih bubuljica ili nekih nesavršenosti na koži, zato što su mi pretamne. Možete da koristite za konturisanje recimo nosa, možete za konturisanje i lica precizno četkicom da nanesete na određene delove koje želite da suzite, da smanjite na vilicu, za šta god. Znači, ovu paletu sam sigurna da ćete iskoristiti maksimalno i zaista vredi svakog dinara. Vidjet ćete kad je budete probali i kad budete stavili na vaše podočnjake, to je lice uglačano, potpuno savršeno i bukvalno kao kada odete kod profesionalnog šminkera. To jest kada dođete kod mene. Kako je možete koristiti, slobodno pogledajte u mnogim mojim videima, mislim da sam je skoro svakom videu koristila i pokazivala, jer, kažem, ne prođe nijedno moje šminkanje bez nje. Idemo dalje. Na mesto broj 2 moj omiljeni mekov karmin, to je Creme de Nude karmin. Jako svetao, ide bukvalno preko bilo koje olovke, stavili ispod olovku roze, ljubičastu, onu Rimmel Cappuccino, onu malo tamniju, ako znate na koju mislim, nešto kao između brown i tamne ljubičaste. Da li stavili brown olovku, da li stavili bež olovku, ovaj bež, to jest nude karmin, će zaista ići fenomenalno preko bilo koje olovke, zato što se divno utapa i zato što će taman da napravi onaj ombre efekat, jer je on jako svetao. Ukoliko imate jako taman ten, ne bih vam preporučila ovu nijansu, ali bilo koji drugi karmin, zaista, što se tiče meka, zaista vrede novca. Karmini su im jako kvalitetni, neće se dogoditi da se ovako skori ovde. Dugo će vam trajati na usnama, jako su postojani, tako da i divno mirišu i pakovani su im savršeno kao ovaj metkić, znači savršenstvo od karmina. Savršenstvo. Pritom, da ne pričam koji izbor nijansi postoji, da birate najrazličitije nijanse koje nigde ne možete naći u meku, možete da nađete. Idemo dalje. Sad, ja sam stavila kategoriju top 7, ali
u jednu kategoriju sam stavila 2 proizvoda. To su 2 pudera. Zašto sam to uradila? Zato što zavisi od tipa kože koju imate i od toga što želite da postignete s ovim puderima. Ova 2 pudera su totalno različita i zbog toga sam naravno stavila u jednu kategoriju, pa vi izaberite šta vama više odgovara i po vašem tipu kože naravno. Prvo ću vam pričati o ovom Face and Body puderu koji je nestvaran, moj omiljeni puder, apsolutno omiljeni puder na svetu. Od svih pudera koji postoje je ovaj. On nema neku visoku pokrivnu moć, zapravo ima jako malu pokrivnu moć, ali šta je poenta? Vrlo je nadogradiv. Šta to znači? Kad stavite jedan sloj pudera, vi možete ponovo staviti i drugi i treći, recimo sloj tanak, a da ovaj puder ne izgleda kao da imate kilogram svega, nego baš suprotno. Da izgleda jako prirodno. On je rađen na bazi vode i ulja. Dakle, kao što sam rekla, vrlo ima laganu neku pokrivnu moć i više je za normalan tip kože, suh ili dehidriran. Ovaj puder je idealan za takav tip kože, za leto, zato što je toliko nekako glow. Kad ga stavite, on sija, jer je rađen na bazi vode i ulja. Dakle, devojke koje imaju masniju kožu ili prosto masnu tezu onu samo ili neki deo lica koji je mastan ili problematičan, iz iskustva znam, ne vole da im se koža sija i obično kad dođu kod mene na šminkanje, generalno kažu molim te zamatiraj mi, želim sve da bude mat, samo da se ne prosijam. Tako da se vama ovaj puder neće dopasti, ali su košci, zavolećete ovaj puder isto koliko ja, ako ne i više, verujte. A za vas sa masnijom kožom i problematičnom je ovaj Studio Fix Fluid koji ima dosta veću pokrivnu moć nego ovaj Face and Body. U sebi ima SPF, takođe što je vrhunska stvar. I potreban vam je jedan tanak sloj ovog pudera i vi ste završili posao. Ako imate bilo kakve probleme na koži, ovaj puder će vam u jednom sloju sve to prekriti, garantujem. Verujte mi, nećete se pokajati vi sa problematičnom kožom, čak i vi sa normalnom kožom, koji volite prosto puder koji ima veću pokrivnu moć. Eto, iz nekog razloga volite prosto da vam je sve tako zaglađeno i savršeno, iako već imate savršenu kožu, znam i te slučajeve. Tako da se za ovaj puder definitivno nećete pokajati 100%, garantujem. Kad smo kod proizvoda koji sijaju, glow, svi mi koji volimo da se sijamo, ovaj highlighter, Soft and Gentle, ja sam sigurna da ste vi čuli za ovaj highlighter. Inače, fun fact, ovo je prvi make-up proizvod koji sam ja ikada kupila. Prosto, to je prvi proizvod u koji sam ja uložila, što se tiče malo skuplje šminke. I zaista se nisam pokajala, ovo mi je ne znam koje pakovanje već do sada, kako se bavim ovim poslom. Kogod da ste tena, da li ste ovako svetli kao ja ili ste malo tamniji ili ste dosta tamniji, ovaj highlighter će se prilagoditi vašem tenu. Da ne pričam o tome kako uživo izgleda fenomenalno, kako se dobro slika. Znači na svakoj slici će fenomenalno izgledati i neće izgledati kao da vam se sija prosto vaša koža ako imate recimo masniju kožu. Ne, ovo se vidi da je highlighter, ovo sija kao Las Vegas i nije ni čudo što je toliko poznat. Ako ste u ovom svetu i ako volite šminku, onda ste sigurno čuli za Soft and Gentle. Idemo dalje, ukratko, o mom malom rumenilu Melba. Ovo je rumenilo najbolje koje sam ja do sada ikada videla i probala. Za one zaluđenike za rumenilima, verujte mi, ovo rumenilo se zaista isplati. I vi nećete, garantujem, nećete nići na lepšu nijansu rumenila od Melbe. Ali ukoliko niste zaluđenik za rumenilom ili prosto ono rumenilo koje svako drugo, uzmete malo bronzera, nemate ni vremena recimo za to. Dosta žena ne želi uopšte rumenilo da im stavim na šminkanju, tako da ukoliko ste jedni od tih, preskočite ovaj proizvod, prosto bacit ćete novac ako niste neko ko obožava rumenilo. Ako ste neko ko obožava rumenilo, da izgleda sveže, recimo jako ste svetle puti, rumenilo ne smete da zaobiđete, na primer, onda će se definitivno isplatiti ovo malo puta. Sledeći proizvod je MAC-ov primer, a to je ovaj MAC-ov Strobe Cream. Za sve one koji su veliki ljubitelji kao ja kože, koja se sija, koja izgleda sveže, pritom što zagladi pore potpuno onako savršeno i što ima te blage šljokice u sebi da se koža sija. Što sam već rekla 58 puta, ali volim da se sija i oni koji vole da se sijaju su sigurno takođe na mom kanalu, tako da, eto,
Verujte mi, ovo se isplati. I poslednji proizvod, ali ne najmanje važan, čak možda jedan od najvažnijih u ovoj ekipi proizvoda, je MAC-ov Fix Plus. Ne mogu da kažem da će vam fiksirati šminku u smislu da ona stoji ceo dan i sad vi kad se našminkate, samo naprskate ovo malo čudo i sad to tako magično će šminka da vam stoji ceo dan i cijelu noć dok vi to ne skinete. Neće, koliko dobro niste stavili prethodno sve proizvode kako treba, ali zašto mi je jedan onda od omiljenih? Ovaj fiksator će toliko lepo zagladiti i onako stopiti sve proizvode koje smo stavili na lice. Nećemo izgledati kao da imamo kilogram svega, kao da su to sad ti praškasti proizvodi, pa ovde se malo skupilo, pa kao da imamo brašno na licu. To mnogi imaju problem i zato mnogi recimo izbjegavaju puder za setovanje, jer ne vole da izgledaju tako praškasto i brašnjasto. Ali ovaj proizvod će sve to sjediniti i zagladiti i stopit će se i taj bronzer i to rumenilo i taj highlighter koji smo stavili sve na ovaj jedan mali ovde deo na obrazu, to će se tako stopiti savršeno da vi niste svesni. Znači, ovo je must have što se toga tiče. Dragi moje, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Definitivno sam neko ko je veliki, ali veliki obožavalac MAC-ovih proizvoda i znam da je MAC jedan od omiljenih brendova među šminkerima. To uopšte nije čudno, jer je MAC jako kvalitetan, a ovo su neki proizvodi koji su onako must have i koje bih ja vama od srca preporučila da kupite, za koje sam sigurna da nećete baciti vaš novac. Naravno, sve u zavisnosti od toga šta vi volite da koristite, tako i izaberite. Eto, ja vas sada puno ljubim, nadam se da vam se ovaj video svideo. Ukoliko jeste, lajkujte, pišite mi u komentarima šta dalje recimo želite da vidite i da li vam je ovaj video bio koristan. Ja se iskreno nadam da jeste. I naravno, da biste bili sigurni da nećete propustiti naredni video, subscribeujte se na moj YouTube kanal kako bi vam odmah izašao video na početnu stranicu kada izađe novi. Ja vas sada puno ljubim i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao, dragi moje!